Κάκα, τα. Τσάρωπα. Να που λέει νόπο μόνο. Βίτσο σίγουρο. Χάιτε, Λούτσο. Χάιτε, σαν πόγι. Δεν σα το πρεβόλε. Σε τέτοια βίτσε πόλε. Γλάσνο, ρέτσι. Έτσι. Μέτσι. Zatvorite tvoje oči i tri puta posvrći. Eci, meci, ha, ha, ha! Sešću na krila tvoja sa tobom, na put ljuca kreće. Oho, oho, kakve sreće! Ajde, ljuco, popi se. Krećemo, Ljuco, u zemlju čuda! Ova predstava se zove Putovanje u zemlju čuda, koju su izveli vaspitači za decu iz Leptirića, Vaničine, Male Plane. Znači, ovo je predstava humanitarnog karaktera za decu Nurdora, tako da su se vaspitači baš angažovali i ovom prilikom da im se zahvalim na učinjenoj saradnji, a roditelji su davali novac za ulaznice, tako da ovom priliku da se obratim i roditeljima i da im se zahvalim što imaju humanitarnu dušu i što pomažu toj deci kojima je pomoć potrebna. Enci, menci, hop, hop, hop. Juri, kući, pevajući, svakog dana, na trpezi mojoj biće zdrava hrana, od povrća i voća, puno vitamina, draga moja dečice, bit ćete jaki, kao parna mašina. Nemojte jesti puno slastiša, ostat će vam pantalone i slastiša. O, o, kakve sreće, jedite voće, ono vas pokreće. Hvala!